Andrei. Izvolite. Nikola Radisavljević, predsednik biračkog mesta broja 18 Ulga. Kako protiče glasanje i da li je ovo biračko mesto otvoreno na vreme? Da, otvoreno u 7 časa ujutru, na vreme. Ima upisanih 1380 birača u birački spisak. Do sada je izašlo negde oko 25 birača. Nema nikakvih problema, nismo imali od jutros. Kada je prvi glasač stigao? Prvi glasač je negde oko 8.30. Da li se poštuju propisane epidemiološke mere? Da, sve propisane epidemiološke mere, imamo maske i dezinfekciona sredstva su postavljena na mesta glasača. Kako očekujete u toku dana da se odvija glasanje, odnosno kada očekujete veću? Neki pa tu negde oko 12 do 17 časova najveći priliv birača.